brata, kada ćeš promijeniti ovaj krš? Počeli su da mi se rugaju. Pa pusti me, Zarina, nije mi ni do čega. Vidiš da jedva sastavljamo kraj s krajem. Šta ti je, tata? Nisi nešto u elementu, da nema problema na poslu. Ili je posrijedi nešto drugo? Ma nije ništa, ali Zarina, molim te, ako se meni slučajno nešto desi, ti samo treba da napišeš pismo dedi u Njemačku. On će znati što mu je činiti. De, tata, nemoj me prepadati, šta bi ti se to moglo desiti? A dedu ja niti ne pamtim, nikada nije dolazio. Pa i kad je Nana umrla nije došao. Samo kažem ako mi se što dogodi. Pa od smrti tvoje majke teško živimo. Zemlju koju smo imali, jednostavno je Bečir uzeo. Kako to sam i Bog zna. U firmi sam vidio što ne bi smio vidjeti. Toga se boji. Dobro jutro, gazda. Kako ste? Jeste se naspavali? Dobro jutro. Jesi mi se skockala jutro, Zilice? Zilha, dođi malo ovom. Odmah, gazda. Izvolite, gazda. Zovem Isakva. Isakva, zove vas gazda. Izvolite, gazda. Šta je danas dali ljudi u magazinu? Gazda, vidio je kompletnu pošiljku. Kada se kapa iz džaka prosula, vidio je vrećice kokaina. Dali bi mogao da kaže nekom šta je vidio, jer zemlja na kojoj smo napravili polu nije čista. Papiri su lažni. Sam i kriv. Nije smio biti tu u tom trenutku. Zato nazovi mesima, nek završi posao. Neću nikad biti dragovo. Moramo da ga likvidirati. Zar ne postoji kakav način da ga kupimo, da šuti? Suši je pošten i ponosan da bi ga mogli kupiti. Da je htio, ne bi živio kod fukara. Otrovali smo mu ženu, a da nije shvatio što je okružio. Bila je tvrdoglava oko prodaje zemlje. Neću dragovo. Čerku mu ne dirajte, s njom imam posljedne planove. Halo, Vesel, nađemo se u običajnom mjestu, imam posao za tebe. Možeš ići slobodan si. Dobro, Vesel. Evo ga, da paš kako vi volite. A što mene moja Zilhica pazi?
Bela čao, bela čao, bela čao, čao. Dođi, tatići, dođi, dođi. Bela čao, bela čao, bela čao, čao. Ja, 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 ja. Ja! Halo, koliko? 10 minuta. Ja sam spreman. Čekam ih. Thank you very much. Hvala. Na, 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 na. Na, na. Idi u frižider, ima graha pa podgriza već. Zarina, znam da ti nije lako pričat, ali ako možeš, reci mi šta se dogodilo i šta si vidjela? Neko je ubio mog tatu! Zašto, ne znam. Nismo bogati. Ni sa kim nije bio u svađi. Šta ćete vi poduzeti? Ono što ti mogu obećati je da ću ubicu naći. A imam i dobre razloge za to. Zato imam nekoliko razloga, ali sad ne mogu o tome. Danas je trebao naći sa mnom. Trebao mi je nešto reći.
ali sad je to odnio grob sa sobom. Vidjet ćemo šta ćete učiniti. Ako ti šta zatreba, evo ti moj broj, slobodno nazovi. A oko dženaze, policija će se pobrinuti. Oko organizacije, svega toga. Gazda, gotovo je. Mada mislim da ovo nije trebalo. Sve ovo može da se iskomplikuje. Nije tvoje da misliš. Plaće si da izvršavaš naređenja, pa se tako i ponašaj. Sad, baš napred. Šupak, doći moji 5 minuta. Zdravo, Zarina. Možemo li nakratko porazgovarati? Izvolite, uđite. Hoćete li da napravim čaj? Može. Ne, kako se, Zarina? Jesi se razgovorila? Pa kako ću se razgovorit, gospodine inspektore? Sad nemam nikoga, osim dede koji je u Njemačkoj. Dženazu smo dogovorili. Sutra poslije kindije namaza. Hvala vam najljepša, inspektore. Ne znam kako podnijela ove troškove. Mi smo inače teško živjeli. Babo je jedva sastavljao kraj s krajem. Galna se zadužio. Kako i zašto, o tome ćemo drugi put. A čime vas je zadužio, moj babo? I kakve obaveze imate prema njemu? Možeš me zatvariti. Na to pitanje zaista te sad ne mogu odgovoriti. Biće vremena. Žena mog babe je bila da ga ukopamo ispod kruške jerbasne. Kako mi je pričao, za nju ga veže puno uspomina. Nema problema. A ti reče, dženaza u krugu porodice i prijatelja. U našim razgovorima to je uvijek naglašavao, da ga ukopamo pored njegove i moje majke. I da ne bude previše ljudi, samo prijatelji i porodica. Nemoj se skiraš. Sve će biti po vjerskim pravilima i običajima. A koliko ćemo hođa tražiti? Koliko vjerski običaj dozvoljavaju. Ali obavezno je Efendiju Salha. S njim je bio veliki prijatelj. A sad idem. Oko dženaze sve smo se dogovorili. A o istragi ću te obavijestiti. Laku noć i zaključaj se. Laku noć, čeka Vahide. Neću ti pisati. Nisi mogao doći ni na dženazu moje mame. Gdje si sve ove godine? Ko zna jesi li živ? Kakav si mi ti, dedo? Kao da i ne postojimo. O babo, babo moj.
Da, izvolite, ekspert Impor Bečić, koga se treba? Policijska stanica, inspektor Vahid. Molim vas da obavijestite gazdu da dođe danas do 15 časova na informativni razgovor. Zar ne bi trebao poziv za takav razgovor? Ali evo prebaču liniju gazdu. Gazda, treba vas inspektor Vahid da kažem da niste tu. U redu. Dobar dan, inspektore. Kojim me dobrom zovete? Da nisam gdje pogriješio? Ma niti govorim. Samo sam htio da vas zamolim da dođe do 3 sata kod mene u stancu. Na jedan neformalni razgovor. Mogu li znat temu razgovora? Pa ne bi preko telefona. Znate, i zid od uši imaju. U redu, dolazim u dogovoreno vrijeme. U redu, dogovoreno. Šljam, sigurno misli da ću tražit pare. Ali ovaj put je naletio na poštenog. Boga mi gnjida ima podebu dosije. Droga nije dokazano, silovanje nije dokazano, ubijstvo nije dokazano. Mamu i njemu nikad je dosta para. Sigurno će ovaj traž pare. Nikad dosta nita mišljenja. Naprijed! Izvinjavam se što vam oduzimam vaše dragocjeno vrijeme, ali nećemo dugo. Ne treba nam ovaj cuko, nek sačeka pred vratima. A izvolite, sjedite. Pa kako ste, gospodine, večere? Kako zdravlje? Kako poslovi? Ne mogu se požaliti, hvala Bogu. Nego pređemo na stvar da to završimo. Biću konkretan. Htio sam vas pitati da li znate nešto o ubistvu Galeba. Pošto on je radio kod vas. Ma Bože, sačuvaj. Odakle vam ta ideja? Pa ja sam mu platu davao. Molim vas, o tome me više ne pitajte. I ja želim Galeba. Ne uzbuđujte se. Samo sam vas pitao. Ja vjerujem da i vam to ne bi palo na pamet. Zato vas molim, oprostite na smetnju. Možete ići. Šta ti uradio ovaj hajvan? Jel te matletiru? Hoćeš šta želit? Ma ne! Ovajde, dobar čovjek. Samo smo ovo razgovarali. Zdravo, inspektor. Zdravo. Mamu mu mafijašku sigurno umiješan ubistvo. A ja ću to dokazati. Šta je htjela vam komunjera od tebe? Ma kakvi problema, da me ja skrin kapić? Ma ništa, samo smo razgovarali o ubistvu Galeba. Očito misli da sam ja umiješan. Ma pusti Miša, neka mašta. Nego, kako je porodice? Ma nemoj, Bečre, bola nema smisla, nemoj, pusti bola. Ima smisla. Ne dam ja da ti živiš, a te bijedne plaće. I treba ćeš. Pamti pa vrati. Samo izvolite, gospodine Bečre, vama na usluzi. Nećeš ti nanosat svoje glave na ramenima, s kim se u kolo uhvatio. U kolo iz kojeg se ne može izaći. Zarina, traži te neki čovjek u moćnoj limuzini. Raspitivao se za tvoju kuću. Opasan neki tip, zalaže mi šamar, sad sam se usruo. Jel rekao šta hoće? Nije, osim što mi je opalio šamarčin. Babo, mogu li ostati večeras kod Zarine? Imamo dosta da učimo. Možeš, samo se javi materi.
Šta ću, Rabko? Šta ću sad, jadna ja? Nemam nikog. De, bogati, nije kraj svijeta. Evo imaš mene, a imaš i dedu. Ne spominji mi ga. Kad smo ga trebali, njega nije bilo. Ne treba mi ni sad. Nemoj tako, Zeri. Ipak je on tep dedo. Jesi mu javila za tragediju njegovog sina? Nisam. Eno pisma u rancu. Neću mu ga ne poslati. Sama ću se nositi sa ovim. Ne znam. Ti kako hoćeš. Ali moj ti je savjet da ga pošalješ. Sutra je